Znate svi, sigurno sam pesmu Siđi do reke, Sanja se vodila tom pesmom, sišla je do naše reke i proverava, mi proveravamo koga je ona tamo upoznala. Ima gosta. Sanja. Prvo, Dušice, dobro jutro. Čujem te. Sišla sam do reke i moram da primetim da nije magla kao tokom jučerašnjeg dana. Ima sumaglice, ali ne toliko strašne. A sa nama ovoga jutra gospođa Ljiljana sa kucom, bebom. Evo, moram da vam i nju predstavim. Šetate svako jutro ovde. Kakva su jutra pored tu? Jutra su divna i to mi mnogo koristi. Ja sam u penziji, a sa njom svako jutro šetam, bez obzira kako vreme bude. Prija mi jako. Rekli ste mi da vaše drugarice vole da spavaju do 9-10, pa tek onda kafica, a vi prvo popijete kafu ili čaj? Da. Aha, pa kafa. I onda šetnja sa bebom i uživamo zajedno. Ona već zna gde je povodac, stane kod vrata. I prija vam šetnje. Prija, jako prija. A kažite mi, vi ste u penziji, da nam otkrijete tajnu, kako je biti u penziji? Kako jedna Beograđanka provodi, sem što uživate ovde pored Dunava? Jako lepo, idem na izložbe, idem u pozorište, na koncerte. Sinoć sam bila u kući Đure Jakšića, bilo je jedno jako lepo događanje. Tako kad god... U stvari se živi punim plućima. Punim. Nije uopšte tačno da kad odeš u penziju da to treba da bude nekako... I moje koleginice koje još rade, savjetujem da lepo dočekaju penziju, da sačuvaju dobro zdravlje i vedrinu i da uživaju u penziju. A ono što ste mi rekli da još možete da vidite pored Dunava, a i prolaznici koji šetaju, jeste uživanje u labudovima. U labudovima, koji bude puno, nekad ih bude po 70, ja ih brojim. I naročito je uživanje kad oni polete onako u jatu. Polete? Polete. To nismo još imali priliku. I kažete mi da je veća bila magla juče. Juče je bila strašna magla, voda se nije videla uopšte. Danas imamo, evo, i sunce polako izlazi i nevjerovatno koliko šetača ima. Zapravo je najteže iz kreveta onako toplog ustati i naterati sebe da dođemo, da pešačimo i da imamo neki vid rekreacije. I to je veliko uživanje. I šta bi vi poručili sad ovako gledateljkama jutarnjeg programa koje možda još uvek piju kafu, a lome se da li da prošetaju, da li je hladno, da se ne prehlade ili ne znam šta? Da se lepo obuku, toplo i da izađu na reku, to savjetujem i prijateljicama koje ne stanuju ovde, da dođu i dolaze. E pa divno, eto, znači povučete. Jeste, da uživamo zajedno. Hvala vam mnogo, hvala i bebi. Hvala i vama, želim vam prijatno jutro i prijatno dan. I ja vama, prijatno. Eto, Dušice, malo smo porazgovarali sa našom sugrađankom koja uživa ovde sa drugim sugrađanima pored reke, a mi ćemo još malo da ostanemo pa idemo dalje.